Ćao ljudi, dobrodošli s vama i novi video. Ovo je moj prvi put da snimam na YouTube kanalu, jer imam 9 godina i ona snalažljiva sam sama da snimam. Ali ovo ću sada sama da snimim ovaj jedan prvi, a ove ostale ću sa mamom i koji još bude htela sa mnom, sa drugaricama i to. Obavezno se svi kliknite zvonce, svi like i svi subscribe. To sam naučila od Ernesta. I ne znam, ovo mi je prvi put da snimam. Onako sam samo snimala da kao da, ne znam, jedino samo mi je došlo da snimam za YouTube kanal i eto. A ja sam danas uradila ove kike, ne, juče ili preključe, evo što mi se desilo. Jako sam srećna što ja sam dobila taj YouTube kanal, jer moj brat trenira fudbal i tako se to sve desilo. Ne zato što, nego moja mama je otvorila taj YouTube kanal i snimala kao da za fudbal. I onda i dalje ima taj YouTube kanal i ja sad snimam i ja njoj pošaljem preko Vibera i onda ona zakači, prebaci na telefon i tako da možete svi da gledate. Kod nas je sada noć, 12 sati i ja sad idem da negujem lice sa baba Jelom, jer je nešto najbolje. Ja sad ovo sada ne znam, ono jednako jednostavno nekako mi najbolje, ovo mi je najbolji dan u životu kad krenem da snimam. Eto, nemam što više da kažem. Ovaj prvi video je trajao samo nekoliko minuta i sekundi, jer ono prvi mi je put i ne znam, jednostavno, ćao. Ćao.